Karate klub Elektro Porcelan u Aranđelovcu postoji već 42 godine. Mi razgovaramo sa predsednikom ovog karate kluba, ujedno i trenerom. Nije se ugasila tradicija, već 42 godine nižete i uspehe, a i sada ova generacija donela vam je medalje. Mirko, koliko truda i rada je potrebno da ove medalje zasijaju oko dečijih vratova i ko je zaslužen za sve to? Pa znate kako, sada mi to veoma uspešno radimo i ne treba mnogo da prođe vremena, a da postanu šampioni. Mada mi postojimo mnogo, mnogo dugo. I nismo prestajali da radimo uopšte od samog osnivanja. Znači, pojavljivali smo se na svakom takmičenju. Znači, možemo na jednoj ruci da nabrojimo takmičenje na kojima nismo učestvovali u karateu. Tako da smo stalno prisutni i svi nas poznaju. Kako radi se decom trenutno? Pa ja radim sa njima. Znači, ta škola karatea je najvažnija od svega. Znači, to vam je kao ono kad učite azbuku u školi, pa učite da pišete. I kako naučite to u prvom razredu da pišete, taj rukopis vam ostaje do kraja života. Tako i u karateu isto. Ako, znači, naučite tehniku onako kako treba, to vam posle ostaje uvek kao dobro. Znači, da se ne zaleže neka greška ono, u tehnici. Znači, to se sve ispravlja ono na vreme. Koje takmičenja su i za vas? Imali smo svetsko prvenstvo za kadete, juniore i seniore i svetski šampionat za decu. Tu smo uzeli pet medalja. Tu sam ja radio za veterane, pa sam uzeo zlatnu medalju i u katama i u borbama. U borbama šobu ipon sam radio i šobu sambon. U šobu ipon sam uzeo zlatnu medalju i u šobu sambon srebrnu. A Pantelić Veljko i Starčević Aleksa su se igrom slučaja našli u polufinalu i Veljko je eliminisao Aleksu, tako da je on bio prvi, Aleksa treći. A sad smo bili u Modriči, znači 30. i 31. oktobra, na Balkanskom šampionatu koji se prvi put održava u ove godine i uzeli smo dve medalje. Uzeli smo tri medalje u stvari, dve pojedinačno i jednu ekipno. Dve zlatne pojedinačno i srebrno ekipno. Kog su uzrasta deca koja su se takmičila? Oni su 2010. i 2011. godište. To su stariji pioniri. Da li je to dobar uzrast za dalje napredovanje i kao možda neka odskočena daska? Pa, po meni, deca bi trebala da počnu treniraju karate negde u 9. godini. 9. a eventualno 10. Ne valja, znači, pre. Sigurno ne valja. I zbog zdravlja, i zbog... Ne mogu jednostavno da prate. Treba da znaju neke termine, a oni im nisu poznati. Šta vas očekuje u nastavku karate sezone? Pa evo, sad u nedelju imamo kup Srbije u Despotovcu, pa posle imamo završni turnir ili krajem ovog meseca ili početkom sledećeg u Lajkovcu. I za ovu godinu završamo. Očekujete li dobre rezultate? Sigurno dobre. Veljko Pantelić i Aleksa Starčević učestvovali su na takmičenju u Modriči u Republici Srpskoj, a kakva odličenja ste nam doneli iz Modriče? Uzeli smo prvo mesto pojedinačno i drugo ekipno. Isto, ja sam dobio prvo u pojedinačnim i drugo smo ja i Veljko zajedno dobili drugo. Da li ste zadovoljni rezultatima? Da, da jesam. I sada vas pitam u samim početcima, kada ste vi počeli da trenirate karate i zašto ste se odlučili upravo za ovaj sport? Počeo sam u prvom razredu da treniram karate i bio sam od početka uspešan, uzimao sam drugo, treće mesto i što sam više trenirao, više sam uspešni bio. Pa počeo sam u prvom razredu i jednostavno sam počeo da ja ojačam i da naučim se branim. Posle mi se svidelo i počeo sam da osvajam medalje. Koji su vaši dalji planovi? Da nastavim sa karateom. Pa da dođemo do crnog pojasa i da nastavimo karate. Koji ste sada pojas? Brown. Brown, već brown. Svaka vam čast. Koliko još treba rada i truda do crnog pojasa? Pa treba će nam jedno 5 mjeseci još i crni pojas. Polagat ćemo za crni pojas. Isto. A šta kada osvojite crni pojas? Pa ono, nastavit ćemo. Nastavljate dalje? Da, da. Da pobeđujete? Da. A šta biste voljeli da osvojite u karate? Isto što je do sad, prva mesta i pehare. Isto. Možda neko evropsko prvenstvo? Biće, biće.